prvi neki utisak, s obzirom da je Kamenović na neki način razlog i neka suština početka ove saradnje. Pa dobro, radi se sigurno o jednom talentovanom detetu, ali ono što je i u jednom ozbiljnom potencijalu. Znači, sve preduslove neki u ovom delu, koliko je on kod nas, dve nedelje, pokazuje jedan ozbiljan karakter i neki preduslov da može da od njega da se nada nečemu, znači, ajde kažem, onako prosto da živi od fudbala. Tako da, onako, moje prve impresije o njemu su sasvim zadovoljavajući.